Smejala sam se glasno. Narcisi procvali dan. Odavno su sve. Cvrčci su pevali bajno, pevali pa zanemali. Ja sam se smejala glasno, ko da sam sreće puna, a život je čudna bojka. Pukla je sreća struna. Deca su bila mala. Odavno su porasla. Ja sam imala svakog, sad sam u sebe srasla. A vi biste htjeli znati šta je promenilo sve. Kako da to popravim, pa da nastavim let. Ali ne ide to tako. Sudbina možda postoji, ali ja još ne znam gde je onaj ko putem i kroji. Pa da idem i pitam, pa da puzim i molim, pa da ponovo mogu ljudski da praštam i volim. Narcisi procvali davno, cvrčci su pevali bajno, ja sam se smejala glasno, možda još nije kasno. Direktorica koja je od Narodnoj biblioteci i nekoliko umetnika iz Beograda, Novog Sada, Kikinde smo doveli u Dom kulture koji su imali izložbe. Znači, nismo direktora centra ni javno kritikovani, nego nam je rečeno da smo ipak za reciprocitet, kao hvala vam što dovodite umetnike u naš mali grad iz cele Srbije, ali ipak da bude nekog reciprociteta. Pa sam htio da kažem isto to i prema ovoj ustanovi. Znači, Mirjana ovde predstavlja svoj književni rad, ona se vraća normalno kući, ja sam do 2 nedelje poslao opet na Zlatiboru i otići ću u Narodnu biblioteku u Čajetinu kod direktorice zove se Snežana Djenić, isto tako divna direktorica koja je naša, i hoću da predložim jednog našeg pisca odavde, da tamo ima isto slično ovako nešto veče, reću poimence koje je to je Sima Ćosin, hoću da ga predložim, da se tamo predstavi, ne znam da ćemo uspeti, znači imam pravo sad da predložim, Mirjana može samo da mi pomogne da kaže koju reč, i na taj način da funkcioniše ovo naše prikazivanje, sarađivanje između severa Srbije i jugozapadne Srbije. Hvala što ste došli u ovakvom broju, hvala Dejanu Šrbakova, divnoj muzičkoj prati. Hvala vam, Lazanca. I nisam još završio. Hoću piscu da poklonim jedan poklon koji će biti usvojen na Novo Beče. Primetio sam kad je došla to jutro, to je bilo juče, kad je postavljena knjigu direktorici, da je falila hemijska olovka, pa sam pripremio jedan poklon, vi ćete reći, ma kupio se, nisam kupio, ja ništa ne kupio, nego sve prepravljam i ako nešto nabavim. To izgleda ovako i bit će jedina uspjena na Srbobran, znači jedna hemijska olovka, a ona je imala puno književnih večeri, ja ću se sad njoj zahvaliti na jedan način gde vjerojatno nisu niko, zahvalit ću se na mađarskom. Pio se da slika Mirjana, evo iz ove. Dragi prijatelj Ištvan zaista me je darovao dosta puta, ali ovo veče ovde među vama je stvarno najljepši dan. Hvala vam što ste došli, hvala vam na tome što ste tako pažljivo slušali i dobrodošli nam u Čajetinu. Ja se nadam da ćete naći razlog da doputujete malo i do nas u Brda. Hvala još jednom.